Dobar dan. Dobar dan, Petre. Please ask host to give you permission to record. Ok, znači vi ćete snimati pa ćemo onda da montiramo. Pa ćete mi poslati. Pa gde ste, kako ste, dobar dan. Dobar dan, evo u Kruševcu. A, divno, divno, pozdrav za vas i pozdrav za Kruševac. Hvala. Evo danas ja bih onaj radni uvod, jel, pošto vi i ja znamo, ali da ljudima koji ovo budu gledali da objasnimo šta, gde i kako. Naime, 5 meseci smo i vi i ja i ljudi koji su nas gledali učestvovali u nečem što je bilo promocija zapravo knjige, ali i više od toga. To je bilo i razgovora u vezi sa različitim stvarima. Međutim, negde smo se i vi i ja na neki način složili da bi valjalo, mislim, bilo korisno nastaviti sa određenim sadržajima i hvala vam što ste, kao i uvijek do sada, imali ne samo sluha, nego i volje da se pozabavimo onim što smo na neki način vi tokom radnog veka koji je dug, bavili se i psihologijom i sociologijom religije i religijom kao takvom, ali u ovom slučaju ne religijom kao religijom, nego Biblijom kao knjigom, koja je osnovna literatura u religijskoj praksi. Ali eto i ovo malo mog iskustva u vezi sa psihoterapijom u kombinaciji sa tim. Nadamo se i ja, a verujem i vi, da ćemo biti od koristi ljudima koji traže odgovore na brojna pitanja. Jer nekako na psihoterapiji vidim da se pitanja umnožavaju, a da odgovora ima nekako, ajde, uslovno rečeno, sve manje, ili da su ti odgovori nekako sve tanji, da nekako sve kraće traju. Tako da, ja bih za sada tako i zamolio bih, pošto gledalci ne znaju da se vi ja nismo pripremali, uigravali u sve ovo, nego bukvalno sad kako smo seli, tako ćemo organizovati i ovu i sve neke naše naredne susrete u kojima ćemo se baviti psihoterapijom i evanđeljima, pa bih vas zamolio, ako nije problem, da sad vi malo budete voditelj ovoga, da bismo od ovoga napravili jedan koristan, pa i lep razgovor za od koristi za naše gledalce, pa i za nas same, naravno. Da, pa evo, nas dvoje ćemo to u formi dijaloga i u razgovornoj formi da kreiramo nešto što je deo, ne da se nismo pripremali, mi smo ceo život se u tome i edukovali i sticali iskustva. Evo, ti si iz prakse psihoterapijske, koja je sad vrlo intenzivna i u ovo poslednje vreme ovako vidim da puno radiš, a ja se bavim sa naučno-istraživačkim nekim motivima više i religiju proučavam kakve efekte ona ima na psihičko zdravlje. I upravo sada sam završila jednu knjigu, to ti nisam rekla, Religija i psihičko zdravlje vernika, a počela sam je pre 20 godina, prikupljajući materijale testiranja. I to je ono kako hrišćanska religija, pošto sam imala hrišćane koji žive svoju religiju, koji su baš onako ne samo formalni vernici, i upoređivala sam različite pripadnosti u okviru hrišćanstva. I evo, imam te rezultate i meni je to zanimljivo, ali cilj svakog naučnog istraživanja jeste da se to primeni u praksi. I ja proučavam, znači, Bibliju sa aspekta njenog uticaja i vrednosti. Na primer, ne znam da li sam ti tu knjigu dala, ali ona je, zove se Analiza sadržaja Biblije i Kurana, koju sam radila, filozofija teologije. Koje su vrednosti koje Biblija i Kuran kao monoteističke religije nude vernicima? Takođe mi je zanimljiva doktorska disertacija koja se bavi vrednosnim orijentacijama u psihoterapiji, to jest koji su temelji psihoterapije na kojim se vrednostima zasnivaju. Tako da sad imamo vrednosti u religiji i vrednosti u psihoterapiji. To je jedan nivo.
A ono o čemu ćemo mi razgovarati i što mislim da je vrlo praktično, to je kako se evanđelje posebno kao novozavetni hrišćanski koncept reflektuje, koji su potencijali za psihoterapiju. Jer, tako je. Da, mi znamo da svaka religija ima, da svaka psihoterapijska škola ima svoje temelje u nekim vrednostnim orijentacijama u okviru verskog sistema. Bilo da je reč o istočnjačkim religijama, bilo da je reč o hrišćanstvu. Znači, to su temelji, to su koreni. I mi možda, ako ne proučavamo, mi možemo kazati, nemamo pojma, to je savremeno, psihoterapija je neka praksa koja je izronila iz, evo, u poslednjoj veku, 20. veku, i mi je praktikujemo kao nešto korisno. Ali gde su vekovi i koliko milenijuma pre toga, kako su ljudi lečili svoju dušu? Pa evo, mi ćemo o tome pričati danas. Upravo to je i pre nego što smo zapodelili priču vi i ja o tome, bio nekako cilj razmišljanja ili, ajde da kažem, vodilo me ka tome, s obzirom da sam ja Bibliju, prvo Kuran, a zatim i Bibliju upoznao u možda najlepšem i najtežem periodu svog života. Na drugoj godini fakulteta u Sarajevu, kad mi je zaista bilo jednostavno šta može poželjeti čovek koji je na drugoj godini fakulteta, bez prenosa sam upisao, sve je u redu. E, tada sam pročitao, dakle, Kuran, komentare, nekako udubljivao se u to i imao jako puno vremena za bavljenje Kuranom u to vreme, a onda je došao rat u tom istom Sarajevu i onda sam ja u toku 92. ali naročito 93. i 94. Čitao Bibliju. I u jednom i u drugom slučaju bilo je izuzetne koristi za mene. Tako da, kasnije kada sam učio za psihoterapeuta, hteo ili ne, ja sam ono što sam učio od osoba koje su mi objašnjavale ili od profesora Todorovića koji mi je na fakultetu predavao psihoterapiju, ja sam hteo ili ne poredio sa nekim principima koji su mi nekako, usudit ću se reći, bazični. Ja nisam teolog, naravno, tako da ne mogu iz te pozicije da govorim, nego čoveka koji je, ajde da se tako izrazim, konzumirao određeno štivo. E sad, već posle godina rada, a i posle godina života u različitim okolnostima, vraćam se, u ovom slučaju sad vi i ja ćemo pričati o Bibliji, jer ipak je korektno da o Kuranu govori neko iz konteksta Islama, o ome, o psihoterapijski moment u Kuranu, ali se negde usuđujem, barem ono što je moj nivo znanja, da progovorim o tome, jer kao što rekao smo u onih naših 5 meseci, pojam psiha je onako manje više nepoznat. Ljudi mistifikuju, jednostavno manje znanja ima, pa se onda mistifikuje. E, kao što se mistifikuje psihoterapija, ne govorim da je sad to kolektivna mistifikacija, ali određeni stepen, šta je to, pa određena zebnja, malo ljudi ima iskustva ili eventualno saznanje, jer odakle će ga steći, ali prilično je to novo na našim prostorima. E, ajde, dobro što se psihoterapija na neki način razumeva kao na različite načine, osim onoga što psihoterapija jeste, ali zašto se to dešava sa Biblijom? Zašto su komentari ljudi, trebaš da budeš obučen da bi čitao Bibliju, ili već ne može svako čitati Bibliju, ili pa to kad bi svako mogao onda, i tako dalje, i tako dalje. A sa druge strane se traži u Svetom pismu onaj kao sveti gral, kao vodič, ne mislim bukvalno sveti gral, ali vodič za večnost, za shvaćena telesno. I onda dolazimo u veliku zbrku i zabunu. Ja nemam ambicija da rastumačim Sveto pismo, ali zato prepoznajem neke stvari koji tekako govore o onome što se danas zove psihoterapija. Jer, kao što rekao ste, dušu su ljudi lečili od kad ljudi postoje, ali samo od početka 20. veka to je određena metoda
koja je nastala na zapadu i kao što razne stvari nastaju na zapadu koji moraju odmah da imaju svoje ime i tako dalje, principe i šta ja znam, škole, pravce, jel, to je specijalizacija zapadnog razmišljanja. Tako, na primjer, i protestantskih crkava ima, mislim, 30 i kusur, zato što na zapadu sve mora da se to obrazlaže na poseben način, što postoji malo konglomerat nečega, tako da postoji u muzici, ne znam, heavy metal, hard rock, soft rock, ono i tako dalje, sve neki pravci podele i tako dalje. E sad, naš čovjek obično o tome ne razmišlja, nego se svemu tome pridaje neki enormni značaj, tako da može da se desi da nešto što je zaista značajno nam promakne, a baveći se nekim stvarima koje možda i nemaju taj značaj. A vas će zamoliti, s obzirom da ste istražujete i tako dalje, pojam psiha, koji je opet svojstveniji vama kao psihoterapeutu, porodičnom psihoterapeutu i meni kao geštalt psihoterapeutu, da li biste vi mogli da objasnite otkud on i kakve on veze ima sa Biblijom? Pa ćemo doći mi do Evanđelja. Da, to misliš na dušu. Da, dobro, ajde da, pošto si se predstavio, to je zanimljivo da si bio u Sarajevu i studirao tamo i 90-ih, to je ono što sada, da ja sa moje strane kažem, da nas eto povezuje i Sarajevo. Ja sam posle psihologije koju sam upisala u Beogradu, pa se udala, pa onda dobili smo premeštaj za Sarajevo. Tamo nastavila da studiram psihologiju i pedagogiju i tamo sam rodila svoje dve kćeri, što znači da je Sarajevo i ta kultura ostavila neki uticaj, eto, makar to komparativno proučavanje Biblije i Kurana kao monoteističkih religija. A pre i hrišćanstva i islama bio je judaizam. I temelji su opet u judaizmu, tako da ni njega nećemo preskočiti, budući da je Stari i Novi Zavet dosta povezan. I eto, sada moje interesovanje su išla ka tome da sam ja čak i pre psihologije prvo upisala teologiju. Iz onog komunističkog perioda, to je bilo 74. godine, I tad sam shvatila da sam ja žensko i da ja sad malo sam zalutala. Ali me jako interesovala teologija i učila sam i grčki, i latinski, i jevrejski, sve ono nešto kao da upoznam što bolje Bibliju. I upravo zato sam upisala posle toga psihologiju da bih videla, pošto je kao duša ili spasenje ili nešto što je unutrašnji život, htela da to na psihologiji proučim, pošto je to nauka o duši, pa ajde da vidim kako to sa naučne tačke gledamo šta duša jeste ili šta psiha jeste. Pa kada bismo sada sa aspekta psihologije, teologije pričali o duši, moje mišljenje šta je to, znači ja ga temeljim na biblijskom novozavetnom konceptu da smo mi sastavljeni od tela, duha i duše. I to je neko trojstvo koje čoveka čini onim što jeste. E sada, taj psihički deo koji mi u psihologiji proučavamo odnosi se na naš emocionalni život, racionalni, na motivaciju, na to, na svest, na podsvest, znači to što kroz različite psihološke škole mi sada možemo govoriti u okviru psihoanalize, šta je ego, šta je id, šta je superego, ali u suštini imamo neka tri dela, telo znamo šta je to, opipamo, to je ta naša funkcija fiziološka, ali na temelju te materijalne baze mi imamo hormonalni sistem i centralni nervni sistem na temelju koga se naša psiha izgrađuje. Tako da naša duša nije odvojena od našeg tela, to je jedno jedinstvo. A ako bismo sada tu uzeli duh kao nešto treće, šta je to duh ako nije duša? Ja u duhu vidim kao ovako princip, silu života, nešto što imamo, što prenosimo s generacije na generaciju, što je dato od Boga, život koji se utka u jedinstvenu strukturu materijalno-genetskog
bića čoveka i on onda životom tka sebe kao ličnost. I eto, deo psihologije je zapravo ličnost koju mi razložimo na osjećaj, pa onda percepciju, pa temperament, pa emocije, pa intelekt, te psihološke procese, ali u suštini mi gledamo ličnost koja je psihofizičko jedinstvo. I dobro, e sad ovako, s obzirom da u toj prvoj glavi, prve moje sjeve kaže da je Bog stvorio čoveka po obličju svojemu, to je 1.27. Bog stvori čoveka po obličju svome, po obličju Božjemu stvori ga, stvori čoveka i ženu. Ja ću inače za ove naše priče koristiti Bibliju, prevod Lujo Bakotić, a ovde na skrinu na kompjuteru imam uporedne Iva Šarića, Jerusalimsku, Tomislava Dretera i Daničić Karadžić, naravno. Tako da ću različite stvari koristiti. Zašto je meni kao psihoterapeutu ovo značajno i značajno ono što se dešava u drugoj, a zatim posebno u trećoj glavi kad se pojavljaju prve emocije? Zato što je to preduslov za ono što će se dešavati u evanđeljima i danas ćemo krenuti sa Matejevim evanđeljem, barem ono tamo odakle počinje bavljenje svojstvima psihe, odnosno svojstvima ega. Od trećeg poglavlja, jer u drugom kad se dešava rađanje, ono je nekako prati radnju, samo po sebi moguće da ima psihološki karakter i značaj psihoterapijski, ali ja ga nisam našao. Ali zato za treću i tekako dobro znam. Dakle, ovo je preduslov svih preduslova, od čega se ta naša duša, odnosno psiha, sastoji. Jer kad kaže Bog da stvori po obličju svojemu, sad ja nisam, kažem, teolog da bih ulazio u značenje Elohim, Adonai i sve one ostale hebrejske pojmove koji se pojavljuju, koji se vezuju ovde, nekako nadam se da ćete se složiti da je jako važan trenutak bio onaj u trećem poglavlju kada zapravo nastaje svest. Jer bez svesti nema onoga što, evo koliko već godinu dana, barem ja, a vi znatno duže, bavite se stidom, strahom i krivicom koji se javljaju upravo tu, kao osnovnim emocijama. Dakle, javlja se svest, svesnost o nečemu što je pogrešno, jer to je preduslov da bi onda počeli treće poglavlje Evanđelja po Mateju, gde se nalaze prvi oni klasični psihoterapijski pojmovi i instrukcije. I još nešto samo pre nego što uđem u to treće poglavlje, je nešto što je u desetom poglavlju 28. red Matejevog evanđelja, kada kaže: ne boj se onoga koji ubija telo, a duše ne mogu ubiti, nego se bojte onoga ko može i dušu i telo pogubiti u geheni. To odvajanje duše, tela, psihe, odnosno duša, prevedeno bukvalno na srpski jezik je psihe, bi otprilike bilo: aha, čekaj, ako se on sve vreme bavi dušom, psihom, zašto to meni niko nije rekao? Zašto mi to neko nije spustio na normalni nivo psihičkog, mentalnog zdravlja? Nego tome mora uvek da se doda neki mistični, neki moment nečega što, zahvaljujući ko zna čemu iz srednjeg veka, ću videti kao trešenje, kao tamu, kao kapuljače, kao ne znam ni ja šta. Zašto mi to niko nije obrazložio? Verovatni razlog je neudubljivanje, odnosno ideološki predznak koji je u zadnjih možda 50 ili 60 ili koliko god već godina stajao, a pre toga odnos koji je religija imala u političkim sistemima i Otomanskog carstva, a i Austro-Ugarskog carstva i značaju Vatikana kao države u svemu tome. Dakle, mogu da se usudim pa da kažem da bi otprilike instrumentalizacija religije mogla da postane pravi uzrok za ono što se kasnije zvalo mistifikaciju svetih knjiga, pa u ovom slučaju i Biblije. Međutim, nije slučajno ta Biblija najčitanija ili najprevođenija knjiga na planeti Zemlji, tako da je dostupna i zaista ko hoće može da je nađe. E sad, kad kaže, treće ako mi dozvolite, u te dane pojavi se Jovan Krstitelj propovedajući u pustinji Judejskoj, dakle treće poglavlje Matejevog evanđelja, kaže: on govoraše,
pokajte se jer se približi kraljevstvo nebesko. Da li, pošto pretpostavljam, u stvari ne pretpostavljam, znam, da ste vi puno verziraniji o pozadini, ko je bio taj Matej koji je pisao ovo evanđelje, čemu je to, što on ovako, i ko bude čitao evanđelje, zašto on počinje ono onolikim imenima, mnogo dosadno, prvo poglavlje, baš ono, pa rodi ovaj ovoga, pa ovaj ovoga, što je to tako bilo? Pa zašto je bitno transgeneracijski prenos? To je zašto je bitno ko od koga potiče i neko poreklo? To je možda, možda je to iz ugla porodične psihoterapije. Ja bih kazala da je to jedna od vrednosti jeste poštovanje predaka i oslanjanje na tu tradiciju koja se prenosi, bilo da je reč o materijalnom ili o duhovnoj tradiciji. Eto, neka bude to osnovna vrednost. Drugo je, vidite koliko je to bitno, praćenje imena i poznavanje. Mi ovde na Balkanu ne znamo ništa unazad. Ja znam da tebe interesuju preci i da ti poštuješ svoje pretke i istražuješ. I tu su oni iza tebe, da. I to je lepo i to je, i čak i Božja zapovest peta jeste poštovanje prema roditeljima, a naravno i poštovanje i vrednovanje svog porekla i zna, da se zna ko kome pripada. Da, e sad tu isto treba spomenuti Leopolda Sondija, psihoanalitičara koji je svojevremeno otkrio familijarno nesvesno, dokazujući nekoliko pajde godina ili decenija pre genetičara, što je genetika kasnije potvrdila, o nasleđivanjima i do sedmog kolena. I sad upravo baš u Bibliji se nalazi između ostalog baš to sedmo koleno što je čovjek naučno dokazao. Dakle, nekada sam čitao tekstove Nauka ili Biblija, znate, ja sam se široko, nisam možda duboko, ali ja sam se široko obrazovao i za mene kao psihoterapeuta ta podela je veštačka ili, jer je zapravo u suštini i. Jer taj Matej, koliko sam ja čitao, a moram da pokažem sada, ja imam već neko vreme, ovo je neko, ja mislim da je baptističko izdanje komentara, pa sam tu čitao malo svojevremeno, to jest da je zapravo Matej pokušavao svojim radom da premosti ono što je bilo u judaizmu, jer se javila novina, neka novo se javila, koju je želeo da pokaže da je zapravo ta novina kontinuitet nečega. Kao i psihoterapija, što može pravilnim shvatanjem da bude kontinuitet nečega, samo drugačije nazvana metoda, bez želje da se vi i ja barem bavimo novim svetskim poretkom i svim onim bosanskim loncima filozofija i ne znam ni ja čega, kako je sve dobro korisno za čoveka, nije sve dobro i korisno i ne može sve da se zbućka u jedan lonac. Mislim, može, ali nije to baš tako dobro. Nemam ništa ja protiv astrologije, ali neke stvari se pravi negde otklon prema nekim znanjima i veštinama. E sad, taj Matej koji je zapravo pisao Jevrejima, on je sve vreme obrazlagao otkud ta Isus iz Nazareta, kakve on veze ima sa Davidovim sinom, što je preduslov da bi bio Mesija. E, a onda, jer zašto mi je to važno? Zato što taj Matej od ta tri evanđelja, kako se zovu, čime se sinoptička, je li tako, Matej, Marko i Luka, on jedini govori ovde o kraljevstvu nebeskom. Jer to je bilo u jevrejskoj tradiciji, a Luka i Marko govore o kraljevstvu Božjem, što je drugačije malo svemu tome. Za mene kao psihoterapeuta ovo je jako važno, jer kaže Jovan, pokajte se jer se približi kraljevstvo nebesko. E sad, šta mi radimo na psihoterapiji? Kad čovek, žena, dođe na psihoterapiju, prva seansa je upoznavanje. I zapravo osoba u tom upoznavanju iznosi svoj problem. Ne znam, na primer,
osjećam napetost, osjećam ne mogu, jutra su mi teška, osjećam se loše i tako dalje i tako dalje, koje god već simptome, zapravo osvešćujemo šta stoji iza tih simptoma, jer to je psihoterapijski proces. Otklanjanje uzroka za pojavu simptoma. E sad ću izgovoriti nešto što je važno pa za mene u radu, pa to želim da apostrofiram. Pokazuje se da je mnogo simptoma, za mene kao psihoterapeuta dijagnoze jesu značajne kao orijentacija, ali nemaju preveliki značaj jer nas zanima izlazak iz nekih stanja, a ne dijagnostikovanje, odnosno imenovanje. Dakle, okej je imenovanje, ali nije nam sad epicentar da mi odredimo dijagnozu i šta ja znam, nego kad odredimo da onda tražimo izlazak. To je epicentar. Dakle, jako je važno da osoba koja dolazi na psihoterapiju, a to se pokazuje u praksi, osvesti da glavnina problema dolazi zbog ustajale razvojne krize. Ja živim najbolje što znam. Međutim, vreme pokaže u budućnosti da li je to što sam živeo dobro ili ne. Ne treba niko da mi kaže, videću to i sam. Međutim, struktura ljudske psihe, a na to ćemo se vraćati i ego, superego, isto iz perspektive Biblije, može da mi to pokaže da kriv si, pa da me pritiska, strašno si kriv, ne valja, nikad nije dobro, vidiš šta si uradio života, što onda dođe i super ega, dakle onaj kritikujući deo i ta to opterećuje moju dušu. A može doći iz zida, ma daj, nema veze, pa nisi ti, ono što se kolokvijalno zove laganje sebe, je li tako? E sad, u oba slučaja, ego, to je jedan od onih glavnih njegovih aspekata, a to je svestost, bude pritisnuta jednim i drugim. E sad, šta radi osoba, sad da se vratimo na Bibliju, šta mora da uradi osoba koja se kaje, koja kaže pokajte se? Šta mora da uradi osoba da bi se uopšte pokajala? Pa valjda mora da je svesna da nešto što radi nije okej, da nije u redu. Ja mogu da sam alkoholičar i da svi vide da ja imam ozbiljnih problema sa alkoholom. Ako ja tvrdim da ja nisam alkoholičar, da je to samo šta tu, od mog lečenja neće biti ništa. Ja nisam osvestio da sam alkoholičar. Ako imam svako jutro teret ovde, osjećam se jako loše, ne ide mi se u taj dan i tako dalje. Ja mogu da svima drugi kažem, nije mi ništa, šta je, sve je okej. Neću se lečiti zato što mi nije ništa, bez obzira šta osjećam. Dakle, identičnost i time počinje ono što se zove Isusova služba, je Jovan koji je glas iz pustinje, koji je, dakle, onaj što ga zovu kao prorok Izaija, dakle, preteče Isusom, koji kaže, pokajte se. Drugim rečima, osvestite šta ne radite dobro. E sad tu se mistifikuje oko pojma pokajte se kao ono u fazonu ajde sad ovaj kleči na kukuruzu ili tako dalje. Jer vezuje se odmah, mozak to povezuje, pokaj se i kazni se. Gde piše ovde da se kazni? Gde ovde piše? Ovo kaže pokajte se. Ali ovo mi je zaista mnogo važno kao psihoterapeutu. Jer šta radi Jovan na tom tamo Jordanu? On krštava. Opet, eto nam prostor za mistifikaciju. Dakle, nije fajto ljude vodom, nego je krštavo vodeni grob, jel tako? E sad, zašto je on to radio? Pa zato što je simbol krštavanja bilo jedan, zaroni u vodeni grob, pa onda izađe drugi iz vodenog groba. Zvalo se obraćenje. Dakle, simbol, simbolički. Fenomenalan opis onoga što se u procesu radi na psihoterapiji. Postajem svestan svog nečeg što ne radim dobro sebi, a onda ovde naći ćete, znači, kad kaže on u trećoj glavi, sedmi red, kaže, dajte za to rod dostojan pokajanja. Aha, znači ja koji sam na psihoterapiji pa skapiram da nešto što radim nije dobro, rod dostojan toga što sam video da ne radi. E, proces psihoterapije je uvođenje tog, po znacima navoda, roda dostojnog pokajanja u praksu.
i zato je potrebno neko vreme, pošto niko od nas nije dan dugme, da bih nešto što sam video da meni kod mene ne valja, da menjam. Dakle, da menjam. E, Jovan je to govorio, samo ne iz pozicije banalne psihologije, nego nečega što je mnogo šire i jače, govorio u, a Matej zapisao i to je kasnije obeleženo trećim poglavljem. Dakle, nije ovo kao, da, izvinite. Jako si me sada asocirao na nešto. Ovih dana moja unuka je donela jedan kompas i onda smo gledali gde je sever, gde je jug. I tačno se kako se pomeraš, ona se namešta, mislim, i pronađeš gde je. Pa mi se sada čini da je taj greh koji čovek čini nešto kad mi odstupimo, jer treba znati šta nije greh, to je šta je ispravno, da bismo mogli da odredimo da li smo odstupili ili ne. Prema tome, meni pokajanje bi bilo vraćanje na to gde je tačno sever, to jest biti magnetna igla i znati svoju orijentaciju, znati gde si, znati gde ideš i gde je tvoj put. Zato je Biblija, zato su monoteističke knjige i uopšte religija tu temelj da pokaže šta je ispravno, a šta je pogrešno. Da bi se čovek vratio na pravi put. Je, upravo to, samo ja sam, kažem, samo psiholog. A vidjet ćete da to potpuno je komplementarno sa onim što u Svetom pismu kaže. Jer onih šest zapovesti, onih prve četiri su odnos čoveka prema Bogu. Ali onih preostalih šest su odnos čoveka prema čoveku. Dakle, ali sad da ne idem u to. Znači, kada osoba dođe na psihoterapiju, na primjer ima 32 godine, nema diferencirano neku profesionalni identitet, nema devojku ili nema momka i nije se ostvario. I dođe i kaže anksioznosti. Šta je to što je loše sebi uradio? Ne kažem da je niko nije namerno uradio. Ali na kraju se vidi da odnos ida, ega, super ega je pobutan u svemu tome. Dovođenje u red sa genima koje je Bog dao, ko drugi je dao te gene, to je zapis, znači u svakoj ćeliji, dugačka 2,1 metar u svakoj ćeliji, znači to je ogroman broj informacija koje je u svakoj ćeliji, somatskoj ćeliji upisano. I kada moja svest ne radi ono što je primereno mom razvojnom dobu, doći će do psiholoških kriza jer se unutrašnji deo i jedan deo njega buni protiv onoga što svest radi. Ja se slažem da je ovo jednostavno kad se kaže ovako i da mnogi ljudi ako budu ovo čuli neće baš reagovati na to jer svako radeći za sebe misli da radi najbolje. A nas život potvrđuje ili demantuje, naš vlastiti. Znači ja samo kažem za one, jer šta kaže nije Jovan pričao svima, dođite da vas krštavam, nego kaže prvo pokajte se, osvesti da nešto što radiš ne valja. E onda ide ono što je ključno, kaže, jer se približi kraljevstvo nebesko. Naravno da sada može da se to tumači na različite načine. Kraljevstvo nebesko kao lokalitet, kao prostor, kao nešto gde se kvalifikuješ u životu, pa onda stekneš uslove za kraljevstvo nebesko. Međutim, za mene kao psihologa, psihoterapeuta, a ako smem da se nazovem hrišćanom, eto, usudit ću se i tako da kažem, kraljevstvo nebesko je ono što je svojstvo njegovo. Mislim, ono se manifestuje kroz svojstvo. E, a tu mi je mnogo značajno i tu ćemo vi i ja, kako budemo išli u Evanđelja, naći da je jedno od jako važnih svojstava nebeskog kraljevstva mir. Mir, dakle kraljevstvo mira, jer Isus kad šalje po dvojicu učenika, on kaže mir vaš doći će na onu kuću ako vas prime, a ako ne mir vaš vratit će vam se, a vi otresite prašinu i tako dalje i tako dalje. Ali to ćemo nadoći na to. A šta je zadatak psihoterapije drugo nego duševni mir individue koja na psihoterapiju dolazi? Jer niko nije došao zato što već ima duševni mir, nego zato što ga nema. E, Petre. E, tako da, da. Sad smo mi došli do prakse koju ja, evo iz moje prakse, kod mene ljudi dolaze zato što nemaju duševni mir i zato što ih je uznemirio, ali neko drugi, vrlo retko neko dođe da se žali na samoga sebe, nego se uvek žali na nekog drugog.
I to pokajanje sada je pitanje sebe. Pokaj se ti koji nešto radiš što nije kako treba, a ne da se žali na nekog drugog ko njega izazove da on se ponaša kako ne treba. I meni je najteže u praksi da te dve stvari pomirim, da pomognem čoveku da shvati da njega uznemirava, a to isto ima u Bibliji, ono što je u njemu, znači ta rezonanca tuđa koja otkrije neku našu slabost. Je, sad to što ste rekli, evo samo da vam kažem iz moje prakse. Mm-hmm. Ja sam sa mojim klijentima u kontaktu, znači poruke, Viber, WhatsApp, šta god. Neki, većina to iskoristi, tu mogućnost, neki ne. E sad, zašto ja to radim? Pa zbog toga što psihoterapija je timski rad. Terapeut i klijent su tim. I kada, što je taj tim bolji, što je, ne znam, kako da kažem, od koristi, praktični, to mi predođemo od rezultata, a to nam je cilj. Ali moje pitanje svima koji mi se jave, ne znam, evo danas probudila sam se, loše mi je, moje pitanje je uvek isto. Šta ćeš sada uraditi za sebe? Naprimjer, ova klijentkinja jako puno uticaja majke ima, ajde sad da ne detaljišem, i onda kada non stop majka je u fokusu. E sad, dok majka bude u fokusu, mi ništa ne možemo da uradimo. Majka može ne na taj način da bude u fokusu, dakle kao odgovorna za sve to. Šta ćeš sada uraditi sa sve majkom? Znači koja je tamo negde, ali šta ćeš sada uraditi za sebe da ovo lidsko sebi pomogneš? E, znači, to kraljevstvo nebesko, kažem, nisam teolog, ali imam pravo da duševni mir je ono što kaže kraljevstvo nebesko je već nastalo. Tu je. Ako ti osetiš taj mir, a kako ja da osetim mir ako imam grižu savesti, ako imam krivicu, ako imam stid, ako imam strah, svedočim o tome da strah vlada planetom i da je taj strah zapravo glavni problem koji razjeda, a ljudi i ne dođu do toga da je strah uopšte njihov problem. I da. To je ono što je negde u psihoterapiji jako važno. A vidiš, najlepša rečenica koju sam pročitala o porodici, ja stalno sam istraživala porodicu, jeste da ona treba da bude predukus neba. Da tu u porodici čovek oseti kako je to lepo biti u kraljevstvu nebeskom. Vidiš šta me još interesuje. Znači, mi imamo ovde mnoga pitanja koja smo pokrenuli. I šta je greh, i šta je psiha, i kako biti dobar prema sebi, i ovo tvoje pitanje šta si uradio danas dobro ili šta ćeš dobro uraditi za sebe. Moj utisak je da hrišćanska religija uči nas da budemo dobri prema drugima i da je to osnovno svojstvo hrišćana da stalno gledaju kako da ugode drugome. Majka, deci, mužu, patrijarhalni sistem, društvo, znači pozvani smo da brinemo o drugima i vrlo retko bilo gde od porodice do škole niko nas ne uči da budemo dobri prema sebi u smislu da se to računa kao egocentrizam, egoizam, sebičnost, narcizam i ne znam. Sad je pitanje kako pronaći tu meru dobrote prema sebi kada imaš osjećaj da te drugi ugrožavaju. Ono što je opet iz ove treće glave jako važno, ovo da se vratim na rod dostojan pokajanja. Jer gledajte, ako kaže pokaj se za nešto što si uradio, ne misli se samo prema drugima. Ovde ne piše nikako, a to što će naš mozak da poveže, to je stvar percepcije, jedna od onih osam zakonitosti percepcije. Odmah pokaj se prema drugom. Čekaj, stani. Mene na psihoterapiju, verovatno i kod vas, ne dolaze ljudi, dolaze zato što imaju oni problema sa anksioznošću, ne dođu zato što ima problema sa anksioznošću neko drugi. E sada, ta anksioznost je što se... kaže, your internet connection is unstable. Nadam se da će izdržati ovo.
Dakle, poenta priče je ono odnos prema samom sebi. Doći ćemo mi na ono kada Isus kaže ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. To nam je naravno jako značajno, jer ne kaže ljubi samo sebe, nego ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Znači, taj balans je takođe upisan u našim genima i imaće razvojni, drugačije će razvojno da bude tretiran. Ali da se vratimo na rod dostojan pokajanja. Dakle, oni ljudi koji govore, a ne izvršavaju to, dođe neko na psihoterapiju pa ti kaže da znam, pa ja trebam da budem dobar sebi ovako, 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 ovako. I onda dolazi svaki sledeći put na psihoterapiju, a kad ga pitaš, dobro, šta si uradio za sebe zadnjih 7 dana? Pa nisam ništa. Obično od mene dobiju, pa važi, onda nećemo više da radimo na neki od načina. Mislim, ja ne radim, radim za pare, ali ne radim zbog para. Jednostavno, to mi ne treba, kao profesionalcu, to mi ne treba. I to moji klijenti znaju. Ne zato što sam ja neki, ne znam, ja moralista ili šta ja znam, ne bih ja to tako sebe nazvao, nego šta radimo mi ako smo samo došli da se ispričavamo. E, Jovan je ovde u trećem poglavlju takvim zvao fariseje i sadukeje. Kaže, rodite rod, i to ni manje ni više, zove ih porode aspidini, porodi zmijini. Baš je bio konkretan, jel? E sad, zamislite kada bi ja rekao, pa dobro, što dolazite, jel neku savest svoju perete, pa ste došli na psihoterapiju, a ništa ne radite, naravno da neću, pristojnosti radi. Ali zaista, suština na psihoterapije je onda roditi rod. Koja je to adekvatna aktivnost koja će mi u datom trenutku pomagati? Kako da promenim odnos prema sebi? To je ono što smo gomilu puta rekli i mi u naših prvih 5 meseci. Onu definiciju ludila koju je dao Albert Einstein, kad kaže ludilo je kada radiš stvari na isti način, a čekaš drugi rezultat. E, ta promena načina kod Jovana Krstitelja počinje krštenjem, znači počinje krštenjem, jer tu se obraćenje, a onda se vremenom to obraćenje učvrsti u čoveku. Znači, s tim što, koliko znam, u Kumranu, ovi jeseni su, čini mi se, imali iskušenički period 7 godina, ako se ja dobro sećam tih nekih stvari koje sam nekada čitao, dok u pravoslavlju, ja ispravite me ako grešim, ali mislim da je 3 godine iskušeničkog perioda pre nego što bude prijem u monaštvo ili tako mi se čini nekako, ali to je prijem u monaštvo. Ovo je bilo 7 godina pripreme za krštenje u esenskoj grupi u okolini Kumrana. Dakle, kad kaže rodi rod dostojan pokajanja, na psihoterapiji je to adekvatnu aktivnost moraš sprovesti malim koracima da bi to, kako da kažem, pokajanje, odnosno osvešćenje da nešto ne radi prema sebi dobro dalo rezultat. E sad, tu je onih 5 čuvenih osobina koje će se pojaviti kao prepreke: lenjost, površnost, neodgovornost, nedisciplina, neorganizovanost prema sebi. Znači, tih 5 osobina su prepreka. E, zato kaže, 10. red, već je i sekira kod korena drveta položena. Svako drvo, dakle, koje ne daje dobra ploda, iseći će se i u oganj baciti i tako dalje. Naravno da Matej, to je Jovan Krstitelj, tu govori o malo kompleksnijoj stvari. Ali iz perspektive psihoterapije, radiš, bit će to dobro drvo koje će moći da se koristi za dalje. Ne radiš to na sebi, ne zato što sam ti ja rekao, ko sam ja da kažem mom klijentu šta da radi, nego kad moj klijent nađe ono što je za njega dobro, blago njemu, zato što to onda, ili njoj naravno, zato što to onda postaje materijal koji onda ide dalje. Tako da u ovom delu priče, a to je treće poglavlje od prvog pa sve tamo do 10. reda, i kasnije 11. i 12. Nekako mi je jako dobar psihoterapijski uvod. Je li to u redu? U redu je, pa znaš šta, i kada se radi sa alkoholičarima, prvo jeste upravo pokajanje, to je svest i priznanje da je on alkoholičar, da bi mogao da ostavi i da krene u terapiju. Ako on ne priznaje, kao što si kazao, da on nije, onda nema ništa od lečenja.
jer on sam sebe laže. I još mi je jako važno ovo što si kazao, da zapravo čovjek kada je dobar prema sebi i kada vodi računa o sebi i kada neguje sebe, on je zapravo dobar i prema drugome. Da. Jer... To neće razumjeti svi na isti način, jer narcisoidna osoba će to razumjeti na jedan način, a altruista na sasvim drugačiji. Ali to je već stepen razvoja ličnosti, o tome ćemo pričati kada dođemo do toga, jer imamo mi ovdje u Bibliji, u Evanđelju po Matiju različiti nivoa razvoja ličnosti. Pa imate jednog Rimljanina koji ima visoku razvijenu ličnost, pa samim tim i svjesnost orijentisanu ka jednom, a imate i neke druge, pa imate priču o milostivom Samarijaninu, pa imate razne stvari o stepenu razvoja ličnosti. I jednostavno da ništa nije garancija ni za šta. Ni seme Avramovo, ni ovo, ni ono, nije garancija ni za šta. E, to je ono što je jako dobra stvar za nas psihoterapeute, da to što sam ja završio školu, nikakva garancija nije ni za šta. Da neko ko ima novca ili neko ko je ovakav ili onakav, apsolutno garancija nije ni za šta. Ili ko mnogo zna, ni za šta mu nije garancija kada je psihičko, to jest mentalno zdravlje u pitanju. Tako da doći ćemo mi do ovih misli zgore blagoslova, pa ćemo i tu koju reč baš o tome, blago ovima i ovima, zašto sad blago siromašnima duhom, jer je njihovo kraljestvo nebesko. Da, pa dobro, sad smo došli do duhovnih rodova i ti si izdvojio prvi duhovni rod kao mir, znači imati mir u duši, to već si u carstvu nebeskom. I to je cilj i religije i psihoterapije. Ali osim toga, evo, ako uzmemo Freudovu definiciju psihičkog zdravlja, to je da čovjek koji ume da voli i da radi, to su njegovi rodovi. Ako on ne može da radi i ako ne može da voli, znači on već nema veze ni sa religijom, on ne rađa duhovne rodove i ne može biti niti srećan, niti imati svoj mir. Prema tome, to su neki, ako čovjek to nema, znači u problemu je, bez obzira ni na dijagnozu, džabe mu dijagnoza, već sam znaš, ako nedostaje ljubavi, ako ne može da radi, to su dva temelja, onda neće imati ni svoj mir, od čega će da živi, kako će da živi, prazna mu duša, ne prima povratnu informaciju, prema tome, to su važne stavke o kojima mi pričamo. Ovo čemu smo danas pričali i počeli o pokajanju, zapravo reći o krivici. Da je prva stvar koju treba rešiti jeste to osjećanje krivice i doći do tog pokajanja, ali i prihvatanja. Naprimjer, pričao si o precima. Možda su preci učinili neke grehe, pa se onda krivica prenosi i deca imaju posljedice. Ali kada se to osvesti, kako ti kažeš, onda to postaje lekovito. Da. Jer, kažem, znači, kada dolazi na psihoterapiju osoba, ne bavi se ona ovime čime što vi i ja pričamo. Čak zvučili bi glupo osobi koja dođe na psihoterapiju koja kaže šta? Šta sam ja krivo, što je moja majka i tako dalje i tako dalje. Taj svađalački moment, taj rigidni superego koji hoće da to sve... treba nekada, mislim, prvo, nije psihoterapija 100% uspešna. Gdje ne može da se dopre do osobe. Ako osoba previše racionalizuje, treba vremena da bi prosto, ajde kažem, shvatila. Nije shvatila, nego osjetila, izbalansirala to emotivno i racionalno itd. Jer sve što je neko uradio, njegova ili njena je odgovornost. A moja odgovornost je stvaranje granice, psihološke granice i percepcija realiteta unutrašnjeg i spoljašnjeg. To je do mene. Dakle, ja mogu da živim u Auschwitzu, opet bih zamolio da se pročita malo Viktora Frankla, mogu živjeti u Auschwitzu, ali ako ja imam fokus, ako ja imam cilj, da jeste, ja živim u Auschwitzu, meni uopšte nije lakše, ali imam nešto što me drži, jer psiha zna da ode nekim svojim putevima koji su u zavisnosti od snage, superega i ida, još dodatno opterećenje u i onako teškoj situaciji. Daleko od toga da kažem da je lako za osobu koja, ja sam imao klijenta koga je otac, ne mogu da pominjem kako ga je tukao, to je životinski. Znači,
i koji je na terapiji pokazivao ja sam bes. Dakle, on pola seanse kroz zube priča sa baš ovako, mislim. Znate, ko sam ja da njemu kažem da nije tako, ali jesam psihoterapeut koji će mu reći dok to ne pusti i pozabavi se, ok, važi, on je takav, šta će ovo raditi za sebe, da neće sebi pomoći. Pa onda će doći u situaciju, em se to dešavalo, em sada to oživljava i u sadašnjosti još dodatno pravi sebi problem ne osjećajući. Sve dok ne dođe do mazohizma, ja sam, eto, mislim i tako dalje, ili do osvete nekakve ili šta ja znam. E, o tome ovde kaže, dakle, kad je mir, onda gledam šta da uradim, tek kad dođemo do onoga, ako ti udari neko šamar, okreni drugi obraz, tu tek ćemo naći mnogo psihoterapijskih momenata koji su ovi o čemu smo počeli danas, a to je individualizacija i zadatak ega svesnosti u cilju postizanja duševnog mira. Odnosno, pokajte se jer se približi kraljevstvo nebeskih. I samo za još kraj, ako mi dozvolite, tada Isus dođe iz Galileje na Jordan i ka Jovanu da ga krsti, ali mu se Jovan protivljaše govoreći ti treba mene da krstiš, a ti meni dolaziš. Pre toga Jovan objašnjava da će doći neki kome on nije dostojan ni remen od obuće da odveže. Neko kaže ja vas krštavam vodom, dakle ritualno, simboličko, a ovaj koji dolazi iza mene krstit će vas vatrom i ognjem. E sad to nam je važno za ono što je Isus Bog. Ako prva glava, čini mi se 20, koji već stih kaže da smo napravljeni na sliku Božiju, 2.27 i dunu Bog duh i posto čovjek živa duša, ako smo napravljeni na sliku Božiju, onda su Otac, Sin, Duh Sveti, kao trojedini Bog, zapravo superego, ego i id. A to ćemo videti u četvrtom pogledu, to sledeći put, u Isusovom kušenju, kad ga izvede duh u pustinju da ga kuše. Pa onda da vidimo ta iskušenja u kontekstu psihoterapije. Znači, dolazi ego. Ali zašto je Isus Bog? Pa zato što je on u koordinaciji sa svojim idom i sa superego. Dakle, u jedinstvu, a ne kao mi. Kod nas to možda se desi kod manjine da to bude. Obično delujemo iz jedne ili druge pozicije, iz pozicije potreba i želja ili iz pozicije mora i treba. A da je ono što hoću ili neću, ono da je u balansu. Pri tome, da stvar bude još komplikovanija, kad Isus dođe i kaže u Getsemanskom vrtu, ne moja volja, nego tvoja volja, dakle neka bude volja tvoja, je suština hrišćanstva. E zamislite onda jak ego, hrišćana koji govori neka bude tvoja volja, ali zaista, ne kao farizeji i tako dalje. E sad, zašto to kažem? Kada čoveku ne bude super ego opterećenje, jer što bi rekao Ivan Nastović u psihopatologiji ega, garancija svih neuroticizama je prejak super ego. Pazite, nama je super ego bez malo uzročnik za naše neuroze. E, kada ego bude takav da živi u skladu sa super ego, to je onda trenutak gde ne da nema psiholoških stanja koja su loša i psihopatije, nego onda je to, usudit ću se da kažem, kraljevstvo nebesko na zemlji. To osjećanje. Koga je osetio, koga je doživio. E sad, to teško može da se priča, kao što ja ne mogu pričati kako je meni bilo u Sarajevo da neko doživi, tako ne može niko pričati kako je kad se živi u skladu i ego, super ego, šta je to, kako je to osjećanje i da li se to zove nirvana kod budista ili se to zove nekako drugačije, ne znam sad, nije ni važno, ali u svakom slučaju to je jedno posebno stanje. Da, to je kao onaj rečenica, tvrdnja u psihološkom testu koja kaže ja znam šta je ljubav. Kad neko oseti i doživi, onda zna šta je to. I možda u kontekstu priča Solomunovih, da je bolji junak onaj koji savlada samoga sebe. To je taj koji doveo sebe u balans. Ali fantastično to što si kazao, zaista živjeti u skladu sa svojim superegom, to je sa onim kako treba, a to je i u skladu sa temeljnim vrednostima svoje vere koji nisu izvrnuti,
To je onda znači imati svoj mir. Tako je, tako je. E, to je nešto što je toliko sad individualno, to ne može da se prepriča. To ne može da se nametne, to ne može da se kaže. To je za istraživanje. A što živimo u ovom vremenu znanja ako se njime nekako ne služimo? Kratak nam je period na ovoj planeti, ovo je kao prijemni ispit. Pa onda evo i naša motivacija je da ljudi na tom prijemnom ispitu, svom prijemnom ispitu polože, ako ovo bude nekome od koristi, nadam se da hoće, a i nama, bit će to sjajno. Da, pa to je u kontekstu Viktora Frankla, koga si spomenuo. Koliko god da je loše bilo kome i u bilo kom trenutku i osjeti se nemoćnim, mi znamo da je Viktor Frankl pronašao spasenje i sebe i imao svoj mir u poverenju u Boga i u poštovanju Božjeg zakona i posebno pete Božje zapovesti, u tome da je on temelj svoje psihoterapije pronašao u smislu. Dakle, pronaći smisao, osim ljubavi, rada, imati smisao, to je isto jedan simptom zdravlja. Ili kad nema smisao života, onda je to bolest, patologija. Nema, onda je to a smisao ne mora samo života da bude, može smisao pre podneva, smisao našeg razgovora, smisao večeri, smisao bilo čega. Koji je smisao svega toga? Jer ovde u zadnjem redu, kad dakle, Isus se krštava, simbolički jedan odlazi, drugi nastaje. Tog trenutka ovo trojedino postaje u jednom. Dakle, duh silazi kao golub na njega, otvaraju se nebesa, ovo je sin moj, tri u jedan. Tog trenutka počinje misija. E, to je ono što je religijski jako važno. E sad, to je slika za nas. Da. Biti integrisan, to je ono što je kriduaciju. I te kako je značajno pročitati, čitati Junga u tom kontekstu da se uopšte razume individuacija, ako smem ja da pričam o tome, s obzirom da nisam taj psihoterapijski modalitet, ali svakako jeste značajno. Ali vidiš koliko religija ima prednost u odnosu na obrede, taj obred pokajanja, krštenja, simbol vode koja odnosi grehe, rasterećuje dušu. Dakle, tu nije reč o tome da... To je praksa, to je nešto što se ritualizuje. Čovjek postane svestan, donese odluku, učini zavet i to ga onda, to mu daje kao novu stranicu života. On počinje, preuzima stvari u svoje ruke, postaje odgovoran. On se krštava na to što zna. Na to što je prihvatio, na smisao koji je otkrio i postaje ličnost koja, kako si lepo kazao, otpusti roditelja koji ga je tukao, otpusti to osjećanje besa, više se ne truje sam, što si rekao, em ga je tukao i mučio, em sad donosi tu patnju u sebi, duplo pati, kao i anksiozan čovjek, joj, a još dvoje anksioznih u braku. Ne živi sada, nego živi u strahu od budućnosti koja se možda neće ni desiti. Yes. I to treba otpustiti, a tu pomaže poverenje, a ova mu pomaže opraštanje. Tako da je religija iznedrila te dve ključne psihoterapijske škole, oprostiti i pokajati se. Da, i kad govorimo o vremenu, zašto je važno ostati u sada i ovde, jer kaže, hleb naš nasušni daj nam danas. Da. I tako dalje. Znači, sada i ovde samo postoji, a da li će postojati sutra, to ćemo videti kada sutra dođe. Obredi i rituali su posebna, posebna tema, s obzirom da čitav život menjamo uloge, a da te uloge se vrlo često menjaju kroz obrede i rituale. Od babina, ne znam, svečanog prijema đaka prvaka, sve su obredi, rituali i inicijacije. Dakle, pa onda prijem u srednju školu, neka prozivka, pa prvi čas, pa svečana dodela indeksa, pa prozivka, pa ne znam, u vojsci ja, mi što smo išli u vojsku, ja, pa ime i prezime, svečano se obavezujem i tako dalje. Sve obred, to jest ritual i inicijacija. Na kraju do završnog obreda
na sahrani kada sveštenik toliko puta pomene ime osobe umiruće, to jest osobe koja je umrla, ovaj je jedan obred i inicijacija. Znači i ovo je naravno ne možemo reći da je obred inicijacija, ovaj dolazak na psihoterapiju, ali u prenesenom značenju da jest, jer kad čovjek dođe na psihoterapiju prvi put, kada odluči da hoće, on je već počeo proces lečenja. U najvećem broju slučajeva. Tako da, eto, kako, ovaj, ne mogu da pitam vas kako zvučimo, pogledat ćemo pa ćemo videti, ali ovaj, to bi otprilike bilo treće poglavlje. Ovaj, onda sledeći put četvrta. Idemo dalje. Lepo, meni se dopada. Nadam se da će ovo biti korisno. Ma meni se dopada ovaj, uopšte ta širina, jer mnogo smo ga vala suzili u 20. i 21. vek, mnogo smo mi nešto postali isključivi i ovaj, tako dalje, a nemam ja mogućnosti vremena da uključim biologiju u sve ovo, bio bi baš bosanski lonac. Ovaj, a ima iz biologije što što isto da se kaže po ovom pitanju. No, ovaj, nekom drugom priliku. Tako da, druženje nastavljamo za 7 dana, je li tako? Da. Pa najlepše je to što imamo slobodu mišljenja. Imamo pravo da mislimo o temama koje su nama značajne, a sigurno će biti i drugima. E, ako Bog da, tako je. Zorice, zahvaljujem vam se i na energiji, i na pozivu, i na realizaciji ovoga, pa ćemo se vidjeti za 7 dana. Dogovoreno. Doviđenja. Pozdrav.